tokom cele nedelje brinaš o obavezama, izgledu, o kući, porodici. Ali kada stvarno brinaš o sebi? Od sada, nedeljom popodne, pusti brigu. Slobodane, pusti mi moju emisiju. Što donosi smehnu suza. Zavodljive recepte. Neverovatnu zabavu. Pusti muziku do daske. I dopusti sebi da se opustiš. Pusti brigu sa Suzanom Petričević svake nedelje od 13 samo na Kurir televiziji.